povodom međunarodnog meseca borbe protiv raka dojke koji se obeležava svakog oktobra. Danas smo posetili doktorku Matildu Stanojević, specijalistu radiologije i koordinatora za screening raka dojke. Šta je važno da naše sugrađanke znaju? Rekli ste, oktobar mesec je mesec koji je u znaku raka, borbe protiv raka dojke, i mi samo tim preventivnim pregledima možemo da se borimo protiv toga. U oktobru mesecu smo mi otkrili tri karcinoma, i to karcinoma koji su već u podmakloj fazi. Evo, ovo je jedan karcinom od pre par dana. Ne postoji nikakva prevencija, jer prevencija je u stvari rano otkrivanje. Da dolaze na preglede. Mi sad imamo, znači, imamo, kao što ste videli, i nove prostorije opremljene, jako savremeno imamo mamograf, stigao je još jedan mamograf, stigao je novi skener, tako da bit će tu, znači, što se tehnike tiče, znači, jako kvalitetne opreme da se veći centri u Beogradu ne razlikuju ništa od nas, da nisu po opremljenosti ništa bolji od nas. Sad kažem, ima dovoljno termina, prošle godine je bila i korona, tako da te žene su, i uopšte onkološki pacijenti su bili na jedan način zanemareni, jer je sve bilo podređeno COVID-u. A i problem je bio i sa kadrom, nikad ne znate ko će od nas da ispadne, da se razboli. Tako da, kažem, maligni pacijenti su onkološki prošle godine bili onako po strani. Ono što se eto desilo prošle godine, a vezano je za rak dojke, jeste organizovani screening koji je bio u tom mobilnom mamografu, i mi smo tu uradili 1300 žena. Prvo čitanje, znači, da kažem da su naši tehničari, to je radilo sve naše osoblje, znači mi smo radili i to, i bolnicu, i pokrivali COVID, i to je bio, znači, jedan jako težak period, kad vi ne znate da li će se neko od osoblja razboleti, gde i kako sve to organizovati, pomeriti, koga pomeriti, gde i tako. Ali dobro, to je sad i za nas. Važno da smo mi taj zadatak ispunili u najkraćem mogućem roku, su te žene očitane, znači to prvo čitanje je rađeno ovde, pa su ti nalazi išli za Beograd na drugo i na treće čitanje, i povratne informacije, odnosno sam taj konsenzus, odnosno supervizor koji je doneo odluku šta dalje i kako dalje, ti izveštaji su vraćeni u ženski dispanser. Ja sam već ranije govorila o tome, ali ovom prilikom još jedan put želim da pozovem žene koje nisu podigle
svoj nalaz, jer žene su pozivane telefonom, prvo su pozivane one koje su imale karcinome i koje su morale odmah da se operišu. Koliko je takvih bilo? Pa da vam kažem, mi još uvek smo u tom procesu, još uvek imamo mi žena koje se još uvek dijagnostikuju, operišu, jer kažem, eto, ta korona je mnoge stvari sputavala i usporavala, tako da žene nisu mogle da dođu na neku dijagnostiku ili i kao što i mnoge žene kažu, nisam smela zbog korone da dođem, znate. I da se one jave tamo, da uzmu te svoje nalaze, lekar njihov odabrani ginekolog će im reći šta i kako, kakav im je nalaz. Posle mamografije, uglavnom kod tih glandularnih dojki, je tražen ultrazvuk, znači žene neka uzmu taj nalaz i sa tim nalazom neka dođu da uradimo ultrazvuk i da zaokružimo jednu priču. Kažem, sad ima dovoljno termina, oni preko svog izabranog ginekologa mogu preko Izisa da zakažu preglede, a naravno nešto što je hitno, nešto što je novo otkriveno, znači mogu da se jave odmah ovde,